samo ti reci sad, da mi znam odmah radiš puškicu. Vidjet ću sve. Umanju, umanju. Dok se ja šetim, gdje je ono, brat? Samo polako, samo nemoj udarati. Medeni si bio prije ti samo. Ođe neđe. Ne žurimo. Ođe neđe. Gdje ođe? Sad desno. Aj opet desno. Ma vozi nebitno, na normalno neko mjesto, daćemo i marelice. Ne, ne, ovo je najče mjesto. Lijevo sad? Znam. Tu smo. Važi. Uuu, koje mjesto? Ovođe? Ajo, gledaj ti, izlazimo, a? Ne! E, jebalo te auto u guzicu, bret. Evo ga. Luka, sedi i bre... Stani! Stani je prošao na drugi, obavno. Bravo, doktor! Ali palnuć da bledi, neće. Dođi ti dan radio, dođi ti dan radio, 404, evo ti radio. Brzo, brzo, glava kasti. Eto ti ga, 404 radio. Pala dvojica, kratnić i mrtav. Ne smiju da priđu. Ja uzao je joint, nesretni. To je ti da ti ne daju glavu. Izvukli sve noga, reci bolničarima samo da... Treba neko da pokupi krsnići, ali da ti probaš ti double D. Evo ga prt pokušava. Da, ne bi ja pokova, alo. Heliš, skinut ćemo ga lagano. Ćemo li da izrašamo malo? Ne. Apert stoji desno. Te pretraži ovoga, Kalić. Treba li bi krsnića da pretražimo? Evo ga, apert. Čuvaj, da maknem. Pošto njega neka pikuje, Luka, manji je, teško ga je pogoditi kroz auto sad. Treba da dovedeš krsnićija, Karlić. Čega je krsnićija, da ga vidim. Ajde, brzo. Kavera, samo rafala. Kaverant, ajde. Bravo, doktore, bravo to, daj da ga... Drži stražu! Krasnići, dobio si glavuđu, čovječ. Gej, mali moj. Ostavi nešto iza brata. Opa, tri pancira! Imaš pušku tu i evo ti pancir, drži još jedan pancir, drži. Daj, to je to za svaki slučaj. Pa oprc! U glavu uđu, bre! Ti ili ja? Nemoj! Brat se! Ne, makse! Kako me okinuo! Imaš pancira tamo! Ja sam mislio sam ja ubio prca, brate. Evo ti puška, double.
dupli, puška na podu, uzmi. Da me pljune, gotov sam. Ima olipancir, olipancir. Ima. Ne vidimo mi njih, oni pucaju kroz vrata ova sad, svaki da, da se zažbuna gore. Sad je ovo malo jebeno, znaš. Ako ne povuku Habrca, bre. Jel blizu tu ili su ga povukli? A jesi ga ti ubio ili ja? Ja, bre. Moram da provjerim. Moram da vidim koga je ubio logove, brate. Kill logovi. Coko ga je ubio. Karlić ga je ubio, Karlić ga je ubio. Čujemo, evo ih rafalaju. Možemo li se popet gore? Vrata su desno tam. Na koji smo radio, batice? 404, jedino ne znam, dovezemo auto ođe pa ne, ali ne znam, mislim ne možemo ići. Džabe. Brate, čekamo ih, čekamo ih. Pa brz smo ova bez strane. Probao sam ja preko ovih suncobrana, ne možeš. Jesi provjerio bio? Da. Brate, još petero ih ispred, ranijeli smo trojicu. Bilo ih osmoro kada su nas jurili. Ima ih više, vjerujem. Ah, može, sad ne znam. Ovi jointi ne pune, brate. Ne, nešto... Upune, ali treba vremena, evo, napunio je mene. Treba vremena. Ja si ih pet ispuno. Sviri, brate. Pa, vrati, sve polako. Aj, molim te, ti, ti. Aj, molim te, brate. A čuješ? Bez prdnje. Ajde, sviri tamo gdje sam ja bio došao. A ja iza tebe sam. Aj, sve budu. Bacit ću ih u bazenčić. Ajde kumara, ajde kumara, ajmo. Pikaj, pikaj. Ne možeš, poštekali su se, brate. Njeri, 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 njeri. Povuc. Punak, ujebem ti živo. Ima li novosti? Hito te, a? Njega, njega. A ovo skine ono pancir. Ako ti treba imao Red Bulla i toga, bro. Karlić ga je ubio, nisam ja vidio sam u logovu. Nema sile. Lo, gdje su ova dvojica što smo ih ođe ranijeli? Ja, u bazen sam ih stavio da plivaju, čoveč. Moviš da ih stavio da plivaju? Sve uzad. Da, da. Ja ne vidim nikog, brad. Ne. Nema ih vamo. Ne znam šta planiraju, sakrili su se oni iza tih, iza tih živih zidova. Tu iza auta. Iza drveta je. Ti držim lijevo, ajde, ako neko ispuši. Lovim! Nagrdio sam ovog jednog, ali nagrdili i oni mene. Da, vidio sam. Da, dva puta sam ga pogodio u glavu ovog jednog. Imam još dva pancira.
Kako sam masakrirao ga, ne mogu vjerujem da nije pao. Iz auta. Iza žbuna gore. Iza drve tebi. Iza žbuna. Evo ti jointa dvale, Markus. Ne trebam, ja sam full, daj double div. Evo ti, evo ti, njega ranjaviš. Gdje je Karlić? Brate, nemojte svi zajedno da pikujemo jer ćemo nagrdit jedne druge. Pušti mene, pušti mene. Samo da nema neko iz auta. Ušišat će nas na nulericu tu ljudi. Zvuka je auto, desno su tu, bliže su zidu, brate. Možda se pokušaju popet. Nek probaju. Kamionom jedino može da se popne gov. Da, da, ili čekam ja gleda. Ako se nije možeo popet nika. Znači ne može ući živa duš. Da ga ne odrubijam. Znaš što je bilo dobro, da policija ima dimne bombe. Ah, čuš, da ima. Najbolje, dosta im je što imaju brže pretraživanje i hapšenje na dugme. To bi im mnogo bilo. Čuvam te. Neće oni pikova, tu je blizu, close. Samo je prčak ona slušao, znaš. Treba ići na toga što je blizu. Namamio sam ih da pucaju. S auto, vamo ni doćemo. Možemo ga uvesti. Evo ga on pokušava. Ovo neko udara vamo, alo? Češi, kada je tijelo neđe zapjelo na krov. Češi, ođe. Da, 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 da. Ja mislim da ima neko na krov. Alo, što radi Karlić? Karlić je poludio, brate. Možeš uvesti unutra, ne postoji šansa, brate, od ovih kuraca. Ne može. Čuvaj, može da ga poguras, može. Bravo, ajde. Viš da nas ne ubije, ajde, ajde. Stani da ga maknem, stani da ga maknem, ne daj ga, stani, stani. To je to. E, imamo cover, sad bolji. Ajde, sad probaj. Ne, double D, nesretno. Ne, ne, bolje ovako. Ne, double D, to gura, gravo. Najgorem slučaju, ako budemo... Pasuj se tu, bravo. Da, alo, ajde uvezi auto vamo, dok te dogadite vidalicom, da probaš da me popneš gore. Sprodaš se, ali nemamo više repair kitov. Kurčim. Ima li od Murije ovi, ne? Nema. Vidim gdje je onaj Janko. Jedino možemo, brate, da mali krene... Si vidio gdje je pucan, tamo je. Da, da, znam. Gdje je, preko puta ono zeleno, jel? Da. Probaj da ga uvezeš, šta ćeš? Ajde. Nemamo repair. Pušti sad auto, pušti sad auto! Ajde, težak je to ugao. Imam ja repair kit, imam ja repair kit! To je to, možemo se... Trebalo bi da se možemo popre gore. Ne može auto, ovo je predugačko. Mater mu je... Sad ću ja, gledaj! Da pomirimo mi ove stvari, stani. Nije to do stvari. Ne, ne su stvari, nego je preduga check auto. Pušti sad, sad ću ja stvari pomiriti. Panu, čekaj.
tamo je, jel gdje pucaš? Vidim u glavu, da, vidim u glavu. Možda si ga i oborio, nisi, jel? Crveno ne. Nešto, brad. Iza drveta je jedan. Ne plekaj mi se! Ne plekaj. Moga sam ubio. Jedan je lijevo, jedan u sredinu i jedan kod drveta. Stvarno su cavulji. Ko to puca? Treba ti metaka. Valjeć. Evo ti drži. Treba li tebi milkshake? Ne. Treba li ti za M-ku? Brate, ona je sa žbunja nas, vidi njega ne tam jeb. Eno ti M-ka, imam ja M-ku još, ne, ne, uzo je neko, neko ima dvije M-ke. Ne treba mi. Ne puca. Ne puca. Ne puca. Ne pucaj, ili Markuse, ne pucaj. Dobro, pa ne čujem vas, ajde. Kameru. Nemoj pikat, molim te. Pade. Pao je. Povuci me. A, piko je. Ček da ga pretražim. Ćemo li uzeti ovo? Daj mu metaka i to. Drži stražu, drži stražu. Evo ti metaka za M-ku, alo, drži. Ajde, ajde, ajde. Kavera je double dick. Ajde ti uzmi. Daću ti još, ima još, uzmi to. Sam ga dva puta, gore je čelavi, čelavi neki. Ko žbuna, brate, pika skroz ispravio bi. Da, da, gore, gore. Kod onoga žbuna, brate. Evo vam po pancir jedan, momci. Ajde. Uzmi to od mene što vam valja. Vidi ima li još šta kod njega, ali mislim da nema ništa dobro. Kaveraj me. Ne možemo da padamo ovako, moramo da ih čekamo, na strpljenje. Da, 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 strpljenje je vrlina, brate. Polako sa mecima. Imate kod njega metaka za pištolje, mislim. Imam ja ljudi dva pancira još. Uzeo samo sve da ga maknemo do... Oni moraju, brate, da pušim. Lubijem onoga tamo na žbun, mamu mu jebem, neće da pikuje. Čuvaj, pi. Pika će ti brate, kada da znam. Brate, osak ovako pucamo jedan od nas, treba bude bolničar. Ma kakve, ne smije to. Vjerujem mi smije, zaposlit ću se kao bonč. Da, dam Red Bull Karliću da ga probudim iz mrtvih, a? Da poleti. Znaš kad bi mogao. Iza je tamo cavulja. Čuvaj, čuvaj. Skidaš mi pancir. Hoćeš pancir? Imam ja jedan. Ne, ne, ne treba, imam. Samo da skinem onoga gore, ne naše ravno što napravi problem. Ona holda sve, svaki pik. A da, ne uvjerujem da ga nisam pogodio sad. Pušim 4 jointa, brate. A vidim ga, vidim ga, stani, stani, stani s pucanja, stani. Glava, ali nije pao. Dao sam mu glavu, ali nije pao.
Pušti, prepušti mi ga. Dobio je metak u glavu. Na jedan život sam. Stavljam pancir. Baš sam lov. Ima ti ja hrane i masovi kurac. Treba li ti pancir? Ne, imam. Ajmo unutra da ih čekamo, brate. Ajde, moramo ih čekat, brate. Nema izlaza, brate, imamo svega hrane i toga kod Karlita. Uzmite kod Karlita, pu kurac hrane ima. Kako nismo uzeli, ja pa sad imam još pancira. Samo da se ne vrati, brate. Ovi dođe i dalje leže. Samo da im uzmem hranu i to, treba će nam. Uzmi hranu ovome pederu u vodi, žutom. Trudit ćemo se. Čuvaj stražu, double. Brate, neće oni niđe, vjerujem. Nećemo ni mi, brate. Ja ne znam zašto nešto neodradeno nas čekaju ovako. A jebi ga, preloš. Odradi. Preglup. Jebi ga, brate. Da mi